Dobroveče ili dobar dan, kako god hoćete. Zato što ste plus na vašem kanalu. Ili vi ste, u stvari, na mom kanalu Daca 60+, i dobrodošli. Znate da sam u prošlom videu snimila kako sam se samo šišla. Ne znam, ko je gledao, gledao, ko nije gledao, gledao. Šta da vam radim, ako hoćete, odgledajte. Sama sam se šišala. Ovo je produkt mog šišanja, pošto i prošli put sam rekla da moja frizerka trenutno ne radi, ali moj auto trenutno ne radi, ali kod majstora. I sad ćemo pokušati, pošto sam ja oprala kosu, nisam je sušila fen. Jer je napio lepo vreme, pa sam na suncu i na lepom vremenu osušila kosu potpuno. Nisam htjela da je sušim fenom. Ali sad ćemo upotrebiti ovo što ja imam već jedno 5-6 godina. Evo, sad ću vam pokazati, to je InStyler. Evo ga. InStyler koje sam kupila pre 5-6 godina. On dolazi u ovakvu jednoj kesici. Pa onda i u kutiji. InStyler. Evo ga. Kupila sam ga pre 5-6 godina, čini mi se, u Top Shopu. I vrlo interesantno, evo sad ću da ga uključim. Pa ćemo pokušati da napravimo od ovoga što ja imam trenutno na glavi. Pokušat ćemo da napravimo neku, bar koliko toliko frizuricu. Najinteresantnije od svega što je bilo kad sam ušla u prodavnicu, radio je jedan mladi dečko. I ja sam mu rekla, molim vas, pokažite mi InStyler. Žala bi to da kupim. No, kaže, šta hoćete? Ja kažem, InStyler, a vi znate, onaj za kosu, za... Kaže, vi žene niste normalne uopšte. Šta kupujete to? Pa to tako gori kosu. Pa to tako gori kosu. Ja sam se oduševila sa dečkom. Ja nisam mogla da verujem da ovo radi u prodavnici u kojoj to prodaje. I onda plus još kaže, pa to žene gori kosu. Nemojte to da koristite. Ja kažem, znam da gori kosu. Samo vi meni to dajte. Ja ću ga sad uključiti. Samo malo. Da vidimo. Da će se ovdje uključiti. On, inače, pošto ga ja ne koristim često, stvarno, evo ovdje. Vidite, tu ima sva šta rušim ovdje po kupatilu, ne sikirajte se, ništa nije strašno. Ima tri, međutim, ja ga uključim na jedinicu. Meni je to sasvim dovoljno i dovoljno se zagreje i jako brzo se zagreje. Ja vas ništa ne vidim. Pošto nemam naočare, naravno, to joj znate i sami. Ali sad, evo, za jedno, dva minuta on će se zagrijati i ja ću pokušati da od ove moje ošišene kose, koje sam sam ušišala, a to ste, kažem, mogli da vidite u prošlom videu kako sam ja to sama sve ošišala i kako sam ja to sve, evo, došla do ove veca veštica frizure. Znate onaj mali crtani film koji je nekad postao veca veštica? Tako ja sebe zovem. Međutim, ajde, sad ćemo pokušati da, kad se ona osušila, pokušati da napravimo nešto od ove frizure s ovim freestylom. I ovaj InStyler se već, verujte, evo, već je vrlo, vrlo zagrijan. Pogledajte kako to radi. Čim stisnete, sad ćemo krenuti od ovdje. Evo ga. Vrlo brzo ćemo to raditi, pošto ja imam tri dlake na glavi, tako da ovo ćemo malo kao unutra. Šiške ćemo malo prvo kad spolje. Evo ovako. Evo ovako. To
ćemo isto raditi i sa drugom stranom. Verujte, za moju kosu, kažem, koja ima, ajde, neću kažem 3 dlake, ali 5 dlaka na glavi. To je to. Onda ćemo uzeti ovo ovdje. Ona ima, pazite, ne morate ponavljati zato što u principu stvarno ne treba ponavljati da ne bi mnogo bolili kosu. Malo ćemo podići sada i ovaj ovdje koji sam ja skratila do besvesti, ali ovdje ne veze. To ćemo podići, to je sada malo ovaj, jel, volumen. Evo, ako vidite, nadam se da vidite. Dižemo ga. Dižemo volumen po zadnji. Poslije ćemo to malo sa... evo, poslije ćemo to malo sa... to je to, ljudi. Znači, da vam kažem, evo još jednom samo da malo ovo ovdje izvadimo i da učemo unutra. Evo ga, to je to. I s ove druge strane, s ove druge strane, evo ga. E, Dragana, potrefi. Evo ga. Idemo kao unutra. To je to. To je to, ljudi. To je to. A onda ćemo sada pozadi, još samo malo u ovom donjem delu da podignemo volumen, da ne tapiramo, malo stavimo lak za kosu, pokazat ću vam koji koristi. Evo, podići ćemo ga. I malo, znači samo malo držati na gore. Evo ga, to je to. To je to. A evo, sad ćemo ga odmah isključiti. Više nema potrebe. Vidjeli ste, ni 2 minute, samo trenutak. Ovo je lak za kosu, italijanski, koji ja godinama koristim i koji je stvarno fantastičan. Znate zašto? Zato što ja ne volim da imam lak za kosu koji će vam toliko ukrutiti i toliko napraviti od vas. Ne, ovo je lak koji je 200 i nešto dinara, ja mislim, koji možete naći italijanski. Zove se Elegance. Da li ću pravilno okrenuti ili neću, okrenut ću na dve strane. Tako da ga vidite. Šta sad radim? Sad jednostavno samo ovaj gornji deo vrlo malo, vrlo malo natapiram. I donji. I to je to. Podignemo volumen, zagladimo malo kosu s ovim instajlerom koji gori kosu, kako kaže prodavac. Vi žene niste normalne, kupujete i koristite to što gori kosu. Evo, i sad ćemo lepo to zagladiti. Evo. Podigli smo malo, pozadi smo podigli malo volumen. To je to. To je, ljudi, to. Ako vam se dopalo, lajkujte. Naca 60+. Volila bi da postanete moji pratioci. Ako vam se dopada ono što ja radim, ako vam se dopada, sad ćemo još samo malo na celu, jel, frizuru.
Ovako. Isprskano. Onim jatinim. A jako dobrim mlakom italijanskim. I to to. Pokazala sam, znači, InStyler. Ako vas nešto interesuje, možete da mi pošaljete, da mi pišete. A ja vas sad ljubim. Vidjeli ste prošli put kako sam se ošišala sama. A evo sad sam se napravila frizuru sama. Mislim da je to okej. Okay. Ljubim da zdece 60+. Pišite mi, lajkujte mi, subscribeujte me. Šta god. Ćao, ljubim vas.